Kažu, skoro pa ništa, mi smo napravili od toga, ali... Ja ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje, će se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Niko. To se žena tiče, vi slobodno šoping. U Italiju čujem da će sada bude veliki popustić, će tamo da budu, pošto niko živi neće dođe, jel tako, u Italiju. Sve što nam je stiglo, sve što nam je stiglo. 99% sve što nam je stiglo, stiglo nam je Milano i perimetar oko Milana. Sve. Ko Boga vas molim, ako ste bili u Milanu ili negde na severu Italije, recite nam to. Nema potrebe ni za kakvom panikom, apsolutno ni za čim. Da je neuporedivo je veća smrtnost od običnog sezonskog gripa nego od ovog gripa, od ovog koronavirusa. Danas je najgori dan za Evropu, verovatno, posle Drugog svetskog rata. Možemo da imamo... Ja smijem da govorim brojeve? Ne, dobro. Ali svakako, više stotina slobodnih respiratora. Pričaju, ne smemo da kažemo koliko respiratora imamo. Ja sam za to kriv. A zašto širite paniku? A reći ću vam zašto sam za to kriva, na kraju ću vam i reći koliki je broj respiratora. Zato što sam želeo da nabavimo još mnogo više. Zato što je nemačka vlada, kao i mnoge druge vlade, donele odluku da više ne izvoze respiratore. Zato što to čuvaju za svoje tržište. A ja sam želeo da predstavim inače da imamo mnogo manje kako bismo mogli da uzmemo još respiratora. U ovom trenutku, na današnji dan, imamo 1008 respiratora. Tri puta više nego što smo imali 2009. godine. A za respiratore od danas je državna tajna. I nema više da me pitate kako nabavljam respiratore. Ja sam kriv, gonite mene. Evo, nabavio sam još 50 jutro, sa nigde vam ne piše nabavka. I što vas briga kako? A nabavljaću još. Mi nećemo da zatvaramo granice, zato što nećemo da glumatamo pred našim ljudima. Vojska Srbije će preuzeti svih pod svoju kontrolu sve zatvorene granične prelaze. Ovo normalni ljudi se ponašaju normalno, idu svuda, nećemo da zatvaramo granice. Sutra nema škole, nema vrtića, nema fakulteta, sve se zatvara, polako ćemo preko Zavoda za biocid da dezinfikujemo sve prostore. Od sutra nema više treninga, nema sporta, nema teretana. To nije nikakva, Bog zna kakva, tragedija. Ono što nas čeka, bit će užasno u svakom pogledu. Možete eventualno da nastradate samo ako pripadate određenoj kategoriji stanovništva, koja je već ranjiva na poseban način. Ovo je bitka za naše stare. Mi smo 1. marta izolovali prvu infekciju ovim virusom. Bilo je u pitanju importovani slučaj. Znači, ta osoba je izolovana, hospitalizovana i nije se dalje proširilo. Sledeće, odmah nakon 2 dana imali smo drugi importovani slučaj. I tu se već desilo lokalna transmisija. Poštovani građani Srbije, upravo sam u skladu sa Ustavom Republike Srbije potpisao odluku o raspisivanju izbora za narodne poslanike. I na dan kada sam raspisao izbore, valjda i pod utiskom, možda i pomalo umoran, posle povratka iz Sjedinjenih Američkih Država, posle dobrog puta u Sjedinjenim Državama, nisam ni sam mogao da verujem da onoliki broj ljudi po kiši u desetinama gradova, sela i mesta širom Srbije čeka da potpiše za listu Aleksandar Vučić za našu decu. Ako izračunate različite potpise za pokrajinske, lokalne i republičku listu, negde oko 90.000 ljudi je u samo 5 sati čekalo u redu.